Zdravo svima, nova partija, novi zovi. Nije novi izazivač, Kanađanin, traži oremaš. Ajde, drvoseča. Što je drvoseča? Pomeri se onako Kanađanin uvek od drvoseča. Otko znam zašto. Ajde, glavno smo otišli svi u bunkere i da vidimo šta se ovde dešava. Otvaranje Kraljev i anketa. Pa dobro, svi fijanketiramo, šta sad, nikom ništa. Gde si bre, nabro, jebem ti čoke, pa dobro. Ništa mi to ne znači. Šta je sad ovo? Ništa ne razumem. Iskreno. Čekaj da vam šah jedan ovdje. Šta sad? O, pa to će ovako. Ma, menjaj, boto, sve. 3-6, 3-5, pešak više. Nekako sam uzao pešaka više, čekaj da vam šah jedan. Pa da ovde odbočim. A, to vrlo rado. Vrlo rado. Pešak više. Lepo sediš. Gde ćeš be? Ma, ne može. Završnica. Pa moja je završnica, pa ne možeš protiv mene, Kanađaninu, tražio si revanš, evo ti. Gde ćeš sad? Ma nema šanse, bre. Nema šanse. Predo, nego šta, eto ti revanš, tražio si revanš. Hvala što pratite kanal, pozdrav, sledeće partije je odmah posle ove.